Dragi gledalci, evo nas u delu emisije gde imamo i naše gosta. Kao što ste čuli iz najave, sa nama je danas mladi gospodin Albert Nađ, rukovodilac Duvačkog orkestra 23. oktobar. Albert, mi smo se već jednom družili pre nekoliko meseci. Kako ste danas? Kako je sve kod vas u vašem orkestru? Hvala na pozivu još jednom. Evo, dobro je, imamo jedan nov lep događaj da najavimo. Prethodni događaji su prošli vrlo dobro, tako da zaista mislim da imamo o čemu danas da pričamo. Pa dobro, da krenemo onda od ovog što je bilo. To je bilo u avgustu mesecu. Imali ste ovde u Novom Sadu jedan lep koncert, odnosno, rekao bi, susrete, jel tako, Duvačkih orkestara, pa imamo i neke snimke da pokažemo sada kako je to bilo. Pa recite nam više o tome, šta se tu dešavalo? Pa kao što ste rekli, mi smo sredinom avgusta, tačnije 18. i 19. avgusta, organizovali po prvi put Međunarodni festival Duvačkih orkestara. Takvih festivala trenutno nema u Srbiji, mi smo jedini koji organizujemo festival tog tipa. Ove godine je to bio, pa mogu reći, više ovako jedan pilot projekat, da vidimo da li će, kako će to izgledati, da li će biti publike. I zaista je odziv bio odličan, tako da planiramo za sledeću godinu da negde povećamo obim festivala, da povećamo broj učesnika i svakako mislim da će sledeće godine biti značajno bolje nego ove, s tim da sledeće godine planiramo da uvedemo i neke seminare i tako dalje. A, pa dobro, to su lepi planovi. A kako beše sa programom? Ko je bio učesnik sada, kad smo već podsjećamo tu u avgustu, kako je sve to prošlo u smislu organizacije i tako dalje? Je li ima nekih propusta možda da je bilo koji ćete nadoknaditi ili sve kako treba? Znate kako, propusta uvek ima, na greškama se uči, tako smo i mi prvi put smo organizovali ovako nešto i mi i naši saradnici iz kompanije Color Media Communication koji su nam zaista jako mnogo pomogli i koji imaju velikog iskustva u organizaciji različitih događaja. Pored toga moram da naglasim ono što je jako bitno da smo imali podršku pokrajinske vlade, da smo imali podršku Gradske uprave za kulturu grada Novog Sada. Što se tiče gosti, imali smo veliku čast i zadovoljstvo da nam festival otvori policijski orkestar MUP-a Republike Srpske koji su održali zaista jedan jako lep koncert u dvorištu arhiva Vojvodine koji je bio zaista posećen. I pored njih smo imali Duvački orkestar iz Zenice koji je sutradan, odnosno to je bila subota u stvari 19. augusta, održao jedan koncert u Dunavskom parku i nakon toga je naš orkestar Novosadski, orkestar iz Zenice i orkestar iz Republike Srpske održao jedan defile po trgu u Novom Sadu i svi su zajedno odsvirali tri kompozicije na platovu ispred Srpskog narodnog pozorišta. Dobro, i sad imate planove za održavanje novogodišnjeg koncerta koji će biti, evo da kažemo, sutradan u Novom Sadu takođe, pa možete reći nešto više o tom događaju? Tako je, tradicionalno sada već, ovo nam je 2021. orkestar osnovan, tada smo imali i prvi novogodišnji koncert. I negde smo odlučili da nam to bude tradicija da svaku godinu završimo jednim lepim novogodišnjim koncertom. Tako i ove godine po treći put organizujemo novogodišnji koncert koji će biti održan 27. decembra sa početkom u 19 časova u kulturnoj stanici Ečeg. Po prvi put ćemo nastupati sami. Smatramo da smo sada dovoljno sazreli da možemo da održimo jedan celovečerni koncert sami bez gostiju. Program je raznovrstan kao i do sada, od filmske muzike, zabavne muzike, popularne, do nekih kompozicija koje su karakteristične za duvačke orkestre. Dobro, kako je bilo pripremati se? Hoćete nam odati par informacija, tajni? Kako to funkcioniše duvačke orkestre? Pa, orkestar se priprema praktično cele godine i negde na novogodišnjem koncertu mi sumiramo sve rezultate rada, odnosno orkestar priprema različite repertoare za različite događaje i negde izaberemo od svega toga nešto što je najlepše i što smatramo da je najbolje za novogodišnji koncert. Još jedna stvar koju ne bih voleo da prenebregnemo, to je da smo 31. oktobra zajedno sa Duvačkim orkestrom iz Kirhajma održali jedan koncert u gradskoj koncertnoj dvorani u Novom Sadu i smatram da je to jedan početak jednog velikog prijateljstva i lepe saradnje sa jednim zaista tako reprezentativnim orkestrom koji broji preko 200 članova. Dobro, da se podsjetimo, duvački orkestri su nešto što je ranije postojalo maltene u svakom gradu u okviru, ajde kažemo, vatrogasnog doma ili kako već, kada smo imali proslave tokom dana, pa nas onda probude oni marševi koji sviraju ili neke lepe pesme. Kako to danas funkcioniše kod nas u Srbiji? Gde vas ima, da li nas možete obradovati nekim vestima da se to povećava broj ili je još uvijek to na nekom malom broju što se tiče orkestra? Situacija je prilično nezavidna.
Rekli ste svaki grad, nije svaki grad, svako veće selo je imalo svoj orkestar i što ste pomenuli, prvomajska budilica je postojala kada 1. maja duvački orkestri marširaju kroz selo ili sviraju. Nažalost, sada nema orkestara, ima i svega nekoliko u stvari i u prilično su lošem stanju i što se tiče instrumenta i što se tiče uniformi i što se tiče članova. Negde ne postoji taj entuzijazam, ali ja smatram da eto mi na neki način, na ovaj način što smo osnovali orkestar u Novom Sadu i tako dalje, pokušavamo negde da popularizujemo ovaj vid umetnosti. Ja moram da naglasim da smo pre 2 godine u Kikindi organizovali i omladinski duvački orkestar Srbije, gde smo sakupili decu iz, čini mi se da je bilo 17 gradova u Srbiji, koji su 6 dana vežbali u Kikindi i nakon toga su održali jedan veliki koncert gde je bilo 40 učesnika. I smatram da je to jedan način da deca koja idu u muzičke škole, pored toga što vežbaju i sviraju, da im je jako bitno negde i to orkestarsko iskustvo koje se može sticati na ovim kampovima. Jedan takav kamp planiramo i za sledeću godinu i nadam se da ćemo uspeti organizacije i toga. A što se tiče samih orkestara, pored Novog Sada, orkestar ima Kikinda, Zrenjanin, Subotica, Senta. To je ono što ja znam što se tiče. I Kraljevo. Dobro, recite mi što se tiče vašeg novogodišnjeg koncerta sada koji vam predstoji sutradan, ima li neki omiljena kompozicija vaša ili u kojoj ste najviše sigurni što se tiče izvođenja onog u pripremi? Šta biste izvojili od programa koji ste pripremili? Ja imam svoje omiljene kompozicije, ali mislim da ne, orkestar je broj 30-ak članova, sigurno svako ima neku svoju omiljenu kompoziciju, ali moram da se pohvalim činjenicom što mi se jako dopada. Mi kada smo osnovali orkestar, orkestar je bio gotovo profesionalan, gde je uglavnom imao i studente i profesore. Međutim, to nam nije bio cilj osnivanja orkestra. Nama je bio cilj da u orkestru sviraju amateri, ljudi koji su zaljubljeni u muziku i koji su zaljubljeni u ovaj vid sviranja, ali sviranja duvačkih instrumenta i ljudi koji nemaju gde da sviraju i ne bave se profesionalno. I sada smo negde na dobrom putu da zaista to i postignemo. I sada već u orkestru imamo ljude koji su, ne znam, dolaze nam porodično, dolaze nam mama i sin, ne znam, tata i sin. I tako da, zaista mi je drago da se negde orkestar ide u tom pravcu, jer zaista to i jeste negde bio cilj osnivanja ovakvog orkestra. To je dobar predznak da će se to lepo razvijati dalje kao što planirate. Pa da ponovimo još jedno pred krajem našeg intervjua. Znači, kada i gde vas mogu čuti oni koji žele da vide novogodišnji koncert orkestra 23. oktobar? Znači, još jednom da ponovimo, 27. decembar sa početkom od 19 časova se vidimo u kulturnoj stanici Ečeg i moram da naglasim da je koncert podržan od strane Gradske uprave za kulturu grada Novog Sada. Da li to znači da je ulaz besplatan ili? Da, ulaz je besplatan. E pa dobro. Alberte, hvala vam puno na vremenu koje ste posvetili. Evo, kamera je vaša za kraj našeg intervjua. Ako želite neku poruku ili čestitku za Novu godinu, prepuštam vam vreme. Hvala vama još jednom, hvala vam na pozivu, hvala vam što uvek izdvojite vreme u svojoj emisiji za naše događaje. Pre svega želeo bih svima da čestitam prvo Božić koji za one koji slave po Gregorijanskom kalendaru. Zaista želim svima srećnu Novu godinu, mnogo sreće i pre svega zdravlja u sledećoj godini, a nakon toga naravno i Božić svima koji slave po Julijanskom kalendaru. I ono što bih još rekao, da slobodno svi koji žele da nam se pridruže, koji su svirali ili koji su ranije svirali, sada sviraju ili žele čak da nauče da sviraju. Mi imamo odlične profesore u našem orkestru koji će im rado preneti znanje, da su nam dobrodošli, mogu nas naći na Facebooku i na Instagramu, pisati, a mi smo uvek raspoloženi za nove članove. Hvala puno na vremenu. Dakle, se pozitivno, s nama je bio mladi gospodin Albert Nađi ispred Duvačkog orkestra 23. oktobar. Dragi gledalci, posjetite ovu zaista lepu priliku da uživate u ovoj muzici.